Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i ljudi, danas ćemo igrati solo showdown, ali točak sreće će nam birati Brawlera. Idemo odmah da izaberemo Brawlera. U prvoj partiji Brawler će nam biti. Da vidimo to. Brawler će nam biti. Daryl. Samo da ga uzmem. Brawlers. I... Da ga dajem. I... Dino. I... Sada... I Daryl. Imamo tu odmah... Kutiju. Ovo mi ću ovu i odmah ću dodam, neću napadati Markus. Ima je Karl, idem u sredinu. Sad Daryl moto mi se napunio ulti. I evo nas u top 4. Ostoje još tamo Leon hvata Mortis dok se mi krijemo u žbunu. Imamo ulti, ako nas Leon vidi možemo pobjeći. Tu se u žbunu stekamo, ali izgleda da Leon još nije uhvatio Mortis. I to će biti veliki problem za Leona, vjerovatno. I na kraju sam ja mrtav. I treći sam. I dobijem naravno plus 4 sam dobio sa Darylom. Sljedeći Brawler će mi biti. Sljedeći Brawler će mi biti. Vidimo. Sljedeći Brawler mi je... Mortis. Nažalost, moramo igrati sa Mortis u ovoj partiji. To je vrlo... Mislim, dobro ona za bježanje, ali... Teško ćemo ubiti nekoga sa njom. I spremni smo. I evo, 10 je sprem. I... Sve je spremno. Imamo tu odmah jednu kutiju. Naučimo rokati i pobjećemo. Ljubit će malo Mortis. I Daryl me ubio iz prvog puta i 10 sam sa Mortis. I Mortis je bila loša ideja, ali nisam ja kriv nego točak. Idemo dalje. Ovo je treća partija koju ćemo odigrati. I ovu partiju ćemo koristiti. Jesse. Može Jesse da bude korisna u solu. Ali evo sad moram opet ući. I
i samo da čekamo da se učita i učitava se polako i da je spremno. Ovo je Jesse, tu je Jesse. Brzo će nam oteći na Power 6. I evo ga. Treća partija. I sad sam to pokupio, imam već 4, štekat ću se tu, 15 je ostalo i dobit ću plus u ovoj partiji, sve mi je pitanje koliko. Tu se štekam ja u žbunu, čekam da mi neko dođe, evo ga Nita, vidim samo hoće li izaći. Malo me hitam, ali ništa strašno, brzo sam se hilao. I dalje se tu kad imamo žbonu, neću ih hvatati. Može da se desi da ima neko više od mene pa da izađe i rokne me. Tu se rokaju peminite. Moj turet ne gleda pen. Imam 5. I vino sam u solu sa Jesse, ja vam mislim 32. vino u solu i stigao sam do 57. Idemo odmah da izađemo i da biramo 4. gravlera s kojim ćemo igrati solo. Evo ga. I taj 4. bravler će nam biti. Leona, nažalost, nemamo. Tako da ništa od toga. Onda će nam sljedeći bravler biti. On njega nema kod nas. I već treći put vrtimo točak sreće da bi dobili bravlera. Sada Tara koju nemamo. I dva čim umrem. I ovog puta će biti... Shelly. Ovo je 4. partija u solu. I evo je Shelly tu spremna. Idemo odmah u partiju. Posle ove ćemo odigrati još jednu partiju i završit ćemo s ovim videom. Imamo li tu neku kutiju blizu, imamo ovu jednu. Sad smo u velikim problemima, tu me roka Spike. Tamo je Bo. Imaju vamo dvije i ništa, ipak od ove dvije kutije. Uzeo ih je Bibi. Ta poruka je sada nebitna, da se sakrijem tu jer sam bez jednog
Paver. I umro sam, osmi sam u ovoj partiji. Ništa. Pokoj se hila, ali će ipak umreti od strane Franka. A Franka, da li će Spike ubiti Franka? Oće. Izgubio sam 3 trofeja. I poslednji Brawler u ovom videu će nam biti. Poslednji Brawler, samo da se učitam. Će nam biti, samo da vidimo, Barley. Barley nam je posljednji Brawler u ovom videu i sve je spremno. Samo da nađem Barleya, evo ga. I evo ulazimo polako u shopdown. I to će biti posljednja partija za danas. Već nas je 6, ali meni dosta šteka. Meni šteka, ne znam zašto. Mislim da sam mrtav već. Da, mrtav sam, štekalo mi je. Nisam ništa vidio i... Plus 1 sam dobio. I... To je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio i vidimo se u nekom od sljedećih.